Neđo, aj stani ovde da se vidi koliko si lep. Mi te gledamo u studio, ali moramo da vidimo. Imamo najbolju gorsku službu, samo da znate, Neđo je naš, Kruševljanin. Neđo, hvala ti puno što si odvojio vreme, mi se gledamo u studio. Ja moram ovu kapu, juč sinoć sam ti se smrzla dok sam radila intervju na stazi, jer sam pošla kao gospođa, ne kao da sam došla na planini. A jeste gospođa. Hvala ti puno. Neđo, gledaj sad ovako, ponedeljak, utorak, sreda. Mnogo snega je palo, zavejani putovi, teško je bilo skijati. Kako ste se izborili, molim te, jel ste uspeli, šta se dešavalo? Pa jesmo se izborili i ovom prilikom trebamo da apelujemo za naše skijaše, ali tako, bordere i ostale građane koji su na planini, da znaju da se ponašaju na planini. Znači, to je neki vid preventive koji mi radimo, ali tako. Pre svega na put ne smiju da krenu sa letnjim gumama, moraju sa zimskim gumama, pa sa lancima, pa da u automobilu imaju, jel tako, lopatu, pun rezervoar, malo hrane i vode. E sad, ono što je važno za planinu, to je da uz sebe imaju, kako smo pričali ono kod vas u studiju, punu bateriju, dodatnu bateriju. Vrlo često vidimo šetače po planini koji su bez rukavica, bez kape. Imali smo i nekoliko gubljenja i pretraga ovde na terenu. Tako da one osnovne stvari koje smo nabrojali, možemo ponovo da ih nabrojimo, moramo da uvek imamo u sebe. E sad, je li bilo gubljenja za ova tri dana, s obzirom da je bio jak vetar, mećava, negde kažu iz skijališta Srbije oko metar već imamo snega, jesu oni sređivali staze, ali mi smo malo čuda narod, volimo malo da skrenemo iz puta pa da vidimo šta se dešava tamo negde sa strane. Pa jeste, skijališta Srbije stvarno odlično rade svoj posao i trude se maksimalno, kao što ste videli, oni rade i dan i noć, sređuju staze, ali toliko je snega palo da jednostavno ne može baš sve da se očisti i da se sredi, i vrlo često skijaši i borderi vole malo da skrenu sa staze, da voze dubok sneg, i onda tu dođe ono skretanje sa staze, pa kad je loša vidljivost, pa kad je jak vetar, onda se im te neke markacije, oznake ne vide na stazi. Tako da apelujemo na sve, vodite računa, imajte u sebe rezervnu bateriju, javite gde ste krenuli, šta vam je cilj, da bi mogli lakše da osnađu. Je li teška godina bila od početka? Šta kažu tvoje kolege od samog početka same sezone? Znamo da je bilo nekih 6 onako kritičnih situacija. Je li se povećao to broj ili stojimo i dalje na broju 6? Pa, otprilike možda je blago povećano u odnosu na prošlu godinu. Ne nešto baš drastično, ali povećan je broj ljudi koji skrenu sa staze, koji prijave neko gubljenje. Tako da blago je povećano, ali vidit ćemo do kraja sezone. Od 22. do 26. februara hoćeš li biti ovde kada pre 50 godine je krenuo prvi evropski kup i evo održava se na Kopaoniku, skijalište kažu u saradnji sa vama odlično se pripremate, jel ćete uspjeti sve da nas držite pod kontrolu? Pa dobro, ja se nadam da ću da budem ovde, ali to sve zavisi od mojih obaveza, jer mi svi imamo neki svoj posao koji radimo, ovde volontiramo. Tako da vidjet ćemo, nadam se, ali svakako će biti moje kolege tu da izađu u susret svima. Biće, boga mi, velike gužve u tom periodu. Jeste, biće gužve, ali kažem, sad imamo i dosta staza i dosta je dobro to obeleženo i skijalište stvarno rade svoj posao vrhunski. Neđo, ja šta da ti kažem, osim da uživam kad god dođem na Kopaonik i uvek se na ovom razgovoru radujem sa vama. Hvala vam puno što nam uvek dajete prave informacije i leti i zimi i što možemo da pratimo vaš rad i da predstavimo sve ono što uradite u toku godine. I ono što je najbitnije, to je da do kraja sezone imamo dobru skijašku sezonu, da nema mnogo povreda i da nismo pogubljeni na planini, već da vodimo računa. Tako je. Malo kasnije će da idemo sa sankama da se provozamo, da opet vidite kako su uređene te staze. I još jednom apelujem na sve skijaše i bordere da ako se nešto desi da obeleže mesto nesreće, da pozovu dobro poznati broj iz stanice Kopaonik 063 466 466 i da kažu svoju tačnu poziciju. To je
ono što je najbitnije. To je što je najbitnije. Ukoliko hoće da se odmore, da stanu malo, neka stanu sa strane, uz kraj staze, nemoj da staju po sredini ili u nekim nepreglednim delovima da stanu pa da ih neko ko malo brže vozi, a što nije svakako za preporuku, znači ne sme brzo da se vozi i da se gubi kontrola. Tako da to je neki apel Gorske službe spasavanja. Hvala ti puno i nastavljamo da pratimo vaš rad i nadam se da ćemo svi uživati na ovoj prelepoj planini. Hvala i vama puno.